За тото намenu покрајина видвојала 50 милиони динари, за чим буду покрити нови 1643 хектари поврхности. За 2014 рок видвојени коло 275 милиони динари за субвенцiju u наводњавању, также тоа року за наводњавањом буду залепени нови 4000 хектари. Potpisujemo danas dodatnih 70 ugovora, to znači ukupno 220 ugovora, a to znači novih 4000 hektara, odnosno sada ukupno u ovoj godini već 4000 hektara. Cilj nam je da u 2013. i 2014. godini zajedno stavimo 15.000 hektara pod sistem za navodnjavanje i da sa tom politikom naravno nastavimo u periodu koje je pred nama, povećamo finansijska sredstva i pojačamo podršku našoj poljoprivredi. Cilj šitskih mirov pokrajinskej vladi i jej sekretarijatu za poljoprivredu, ktorí namenjeni za rozvoj poljoprivredi, pomognu s vojvođanskim porastom, že bi boli konkurentni na trgovišću i že bi sami mogli objavljati vojvođansku žem i produkovati mlijeko, a nie, že bi toto robil dahto drugi, vyznačil Bugarski. Von dodal, že vojvođanskim porastom prek fondov i konkursov dostupni i subvenciji za protivkamencovo mreži, plasteniki, statkarstvo, prerabijački kapaciteti u gazdovstvu i potrimovku stareckim gazdovstvom.